Ovo je jedini poklon koji sam uspela sakrijem od tebe. Šta kriješ od mene? Šta kriješ od mene? Nadam se da nije nikakve veze s hranom. Saznat ćeš danas šta je to. Da te pitam nešto. Pitaj me nešto. Da bi volio imaš zemljište kao dvorište ili stan? Volio bi da imam kuću, da mogu kjeru da sero da ih ne moram šediti. Ali šta kriješ od mene? Kupila si kuću? Brzo dakle nam tolike pare. Kreti si ti nešto kriješ od mene, znam da kriješ nešto od mene. Ćao ljudi, mislim da dugo nije bilo prenka na ovom kanalu i mislim da je red za jedan jako dobar prank, onako jedan tako sočan prank. Ne znam da li ste znali, ali na internetu postoje sajtovi gdje možete da kupite par metara kvadratnih zemlje u Škotskoj, u Engleskoj, u Irskoj itd. i da dobijete titulu da ste vi lord ili lady. Vi dobijete certifikat na kome piše da ste kupili zemlju i piše da ste vi lord ili lady. Ja neću kupiti to, nego ću ja da isfejkujem tačno ishod, šopirat ću kao da sam kupila s nekim tako bez veze brojevima, samo da piše Darijevo ime. Kupit ću Dariju plac u Engleskoj. Posle toga ga vodim napolje i ovako ću da mu nacrtam na travi kvadrat koliko sam ja zemlje kupila i onda ću mu dati taj papir kao poklon, taj certifikat. Ja nemam pojma da pravim ništa u Photoshopu, ne znam koristim Photoshop. Našla sam neku aplikaciju koja pravi certifikate, nemam pojma kako ću uspjeti, ali ono, treba mi se prank, tako da sad ću opravim. Ovako sam našla neki sajt koji ima ovako već gotove kao certifikate, pa ću opravom da napravim. Završila sam Photoshop, sad ću vam pokažem. Ovaj. Da li ću vam poverovati? Znači, slušajte ovo. Lord Dario Kesegi. Prava su prepisana Lordu Dario Kesegi i registrovana su pod kućom Tyrell. Ljudi koji su gledali Game of Thrones znaju da postoje različite kuće kao gdje pripadaju ljudi. Tako da postoji House of Lannister, House of Targaryen, House of Greyjoy, House of Tyrell. To sam namjerno stavila da im da se skontati da je to sve fake. A ovo je ta Tyrell kuća i ovo su kao ljudi iz te kuće Tyrell. Znači sve je fake naravno. I koordinate. Gdje se nalazi to zemljište. Sada kukucate ove koordinate, sad ćemo da vidimo šta dobijemo. To su ove koordinate, 51, to. I šta je to? Buckinghamska palata. Palata engleskog kralja sad već. Tamo smo bili, inače u Londonu. Kao ja sam njemu kupila deo palate. Ok, sad je vrijeme, ovdje ištampam i idemo napolje. Evo ga. Oh my god. Šta ja radim s svojim životom, šta ja radim sa Darijevim životom, šta ja radim s našim životima. Še smiješ? Da li si spreman za svoje iznenađenje? Šta kriješ od mene? Ovo je jedini poklon koji sam uspela sakrijem od tebe. Jesi primijetio nešto ovih dana? Oh my god, kako poklon? Ne mogu da verujem, jesi ti uspjela da se strpiš za iznenađenje. A moramo povedemo i kerove. Ajmo ti se šitamo, ajmo ti se šitamo. Jesi uzbuđen? Zbunjen sam, brate, znači nisam najko ti meni kupuješ poklone kao da su iznenađenje. Uvijek, brate, ono kažeš dve nedelje napad, šta ćeš da mi kupiš? Koji ti je najdrži poklon koji sam ti ja kupila? Sonya? Ne. Šta kažem da je ovo nešto bolje od Sonya? Nije. Šino sam, vrat, nisam, znači, zbunjen sam. I ja inače ne reagujem dobro na poklone, tako da ne želim da tebi upropastim sad ovo. Ajde. Nemaš reći da je najbolji poklon i šta ako se ja sad ne iznenadim? Biću dobar klip. Kupio sam ti najbolji poklon, bolje bi ti bilo, budeš sretan. Tako se sad osjećam. What's in the bag? What's in the bag? Nikada nisi očekio ovaj poklon. Toliko hajpaš, pa ja se bojim, ja ću loše reagovati, znači, bit ću jako loš muž, brate. Pa ako ti to nećeš, ja ću to uzeti. Samo, fora što je moje ime. Na moj, ajde, what? Šta može biti na moje ime, brate? Najbolji poklon nikada, kaže. Sada razmišljam, jedno što može biti bolje od PlayStationa je možda kvada, ali dio. Ne može kvada stane, brate, u torbu. Jo, ja inače nisam baš najbolji s poklonima, zato što... Nic znam da kupim ljudima poklone, a generalno manje više sve što mi treba sam već sam kupio. Tako da je meni jako teško kupiti poklon. Ja ne znam. I nemam pojma šta je mogla god se kupiti, stvarno nemam pojma. Znači ja nemam da verujem. Ja nemam da verujem što sam ja uradila, vrat.
Ja sam sad jako nervozan, uopšte nisam očekivao ništa, brate. Au, brate. Au. Jesu jako nervozna. Joj. Ali šta meni možda treba, ja sve imam, brate. Pa, ovo ti treba, veruj mi. Jel kvad? Ne, ovo je nešto što prvi put ti imaš. Nikada do sada ovo nisi imao. I nije kvad. Sad da sam ja Jana, a ti muđa, onda bi ti možda kupila ovako. Ajde, dobro. Kad budeš imao 2 miliona pratila, onda ću ti kupiti. Okej. Stajamo tu. Zanimljivo. E, možda pogodiš šta je. Stajam. Ajde, samo me pogađa, pošto mislim da neš pogoditi. Sat. Ne. Čarape dobre jako. Ne. Ne mogu skontam, neki duk skul. Još jedan kjer? Nije. Veliko je, samo ću to reći. Veliko je, stara u torbu. Pa da, hladi ti. Tatu mašin? Nije. Jo, ali šta ako je bolje od PlayStation, jako sam nervozan god. Znači, nijem pojma šta može biti. Jako sam sad nervozan, znači. Ja isto. Koja si ti budala, brate? Ful u glave, boli, imam neke halucinacije, brate. Nećeš ovo nikada radim. Ajde, jako je blatnjavo. Znam, ajde. Moram posle navući, ajde. Ja. Kroz blato pravac. Nije vezi nekaj. O, su ludi, brate. Ajmo. Ja, uloce, brate, ja se volim iznenađenja, ali, brate. Ti kaže da je nešto najbolje. Vidjet ćeš. Ne. Šta? Šta radiš? Mi lijebi trupi? Ne. Goca je upravo stavila traku između nas dvoje. Šta nešto, ako ostanem 10 sati u kocki? Vidjet ćeš. Dobijem to. Nemam više. Da ne bude trougao, spoji ga. Dobro. E sad poklon. Žmuri. Joj, ne sviđa mi se ovo, jako sam nervozan. Može. Oh my god. Da sam ja Lord, što to kupila? Kupila sam ti zemlju u Engleskoj. Ovoliko zemlje. Ja sam kad imaš plac za dvorište sa kerom. Ali, znaš da je ovo inače skem. Imaš da vidiš. Imaš koordinate, ajde ukucaj. I skem. Možeš da odeš da vidiš zemlju. Može? Šta kucam? 51. Šta palata? Buckinghamska palata. A to su koordinate Buckinghamske palate. I šta sada? Ništa fejke, nisam to kupila. I to je sve, ali? Da. I nisi potrošila pare? Nisam. Dobro, pošto inače je skjer. I to je to? To. Izvijem, bims. Izvijem. Dario. Ne. Dario. Je li bilo dramatično dovoljno? Ne. Jesam dobro photoshopirala? Pa nisi baš. Drago mi što je fake. Snimi suze. Jesi vide? Jesi vide, ne vide se? Ne vide se, malo vide se. Da vidim papir, pokaži, da stavio oko za thumbnail. Plac. Dobre. Jer da si mi kupila to stvarno, ja bi morao onako da se pretvaram da mi se sviđa. Stvarno? Da, pošto mi za to najveća glupost ikada. Tako da, odlično je. Pa, hvala. Je li bolje od PlayStation? Odlično je. Okej, okay, kontam for. Znači, sad trebam da zatvorim opet oči i sad će da dođe kvar, tako? Da. A nisi pročitao? Ništa, kao dobijem englesku titulu i da će sad biti Lord Dario Kesigi. Ja sam House Tyrell, što je iz Game of Thronesa. I sad sam zvanično sam Lord. Šta je to, kako je to na srpskom? Okrenj. Kralj ili šta je to na srpskom? Ne znam, plemić neki, nema plemić. Pojma. Novo sam plemić. Hoćeš da meješ ime u Lord Dario Kesigi? Plemić Dario Kesigi. Šta si zaradio? Pa šta si zaradio? Pa zašto povraćaš? Ljuze moje. Samo što je lik povratio? Pa ne znam, zašto je odrijedac? Nisi naviko. Sunce moje. Sunce moje, lik se mukavno zove Mrak, bret. Sam moram ja tebi se osvetim s nekim prankom. Znači, toliko sam umirao u sebi zato... O, gle, ovo, znači što mislim, mislim, ne. Toliko sam umirao u sebi zašto ono kao, kako ti kažeš da je ovo jako glup poklon. Danas, ono. Ja sam mislila što imamo skontati da je fake. Ja sam mislila, em što si kupila, em si kupila neki shiti koji imaju jako loš dizajn, brate. Rekao, goci su skemovali, brate, znači, mozak me zabolao. To je nešto
Jako je to diskutabilno. Uglavnom ne treba toliko povati. Ne treba, nemoj toliko povati. Ti meni pokažeš kao plac u palati, jer kako si uspjela na to nasadneš, razumeš? Da je u palati, razumeš da si ti kao kupila za 100 evra. Pa znam, ja sam misliš, ti misliš da je fake, ne da mi što sam ja glupa. Izvini. Hoće nastavit glipa, moj muž misli da sam ja glupa, vrat. To sam ja ispao džura, tako? Kako se osjećaš kao lord? My little boy, come here little boy. Come here little boy. Come here English boy. You are very wet. I'm your plemić, lord. Dalje, okay, si mi. Go hunt me some rabbits. Sa skontu da bukvalno naš, ono, svako može da me zezne, brate, za svaku glupost. Toliko sam glup, brate. Nisi glup. Povraćao je krv. Vidjela sam ga izbacio iz ovaj usta. Sti stvarno konje. Sti stvarno kada si sipala kečap i rekao si ovo je krv. Šta radiš, god? Šta radiš? Kakav krv, vrate, ko kečap izgleda. Ispod sam stavila ovo da ne procuri. Kad ćeš da staneš danas? To je to, neću više. No, to bi rekao neko ko će me prema pa je bilo, brate. S koncem da je kečap? Nije kečap, nam kuvani paradajz.